Valja ili ne valja bivši režim? Ako ne valja, pa što ste pola bivšeg režima primili u vašu stranku, Srpsku naprednu stranku? Primili ste iz Demokratske stranke, iz G17+, iz DSS-a. Pa nema odakle, niste primili iz bivšeg režima u Srpsku naprednu stranku. I sad su svi oni dobri kada prođu tu veš mašinu Srpske napredne stranke. A dotad su bili katastrofa, lopovi, pljačkaši, najgori. Ali ako su učlanili u Srpsku naprednu stranku, šta, odjednom postaju sjajni ljudi, čestiti i pošteni.